Evropska unija je odobrila korišćenje prihoda od zamrznutih sredstava Centralne banke Rusije za pomoć Kijevu, 90% će ići za pomoć oružanim snagama Ukrajine, rekao je ministar spoljnih poslova Češke Jan Lipavski. Krajem marta su Evropska komisija i šef evropske diplomatije Josep Borrell predstavili zemljama EU svoj predlog da prihod od zamrznute imovine Centralne banke Ruske Federacije iskoriste za vojnu pomoć Ukrajini. Podsjetimo, zapadne zemlje zamrzle su krajem februara 2022 novac Ruske centralne banke, tako što su joj ograničile mogućnost pristupa deviznim rezervama 630 milijardi dolara. Evropska centralna banka upozorila je da bi se takav potez na duže staze mogao negativno odraziti na reputaciju evra i pozvala EU zvaničnike da gledaju dalje od ovog izolovanog sukoba i traže druge načine za finansiranje Kijeva. Rusko ministarstvo spoljnih poslova nazvalo je zamrzavanje ruske imovine u Evropi krađom, uz napomenu da je u cilja ne samo na sredstva privatnih lica, već i na državnu imovinu Rusije.